Evo nas u Dubaju na prelepoj Palm Jumeirah, to je ona ostrvo u obliku palme, je li tako? Tako je. Sa mnom je Marko Kažić, jedan od najuspešnijih naših ljudi u Dubaju ovde, vlasnik marketinške agencije koja ima internacionalne klijente. Ti si sarađivao čak i sa Vladom Abu Dhabi, je li tako? I sarađujemo i dalje. I sarađuješ i dalje. Tako je. Inače, čovjek je radio i sa Gary Vee'em i sa njegovim timom skoro godinu dana, je li tako? I vi ste ostvarili baš neku dobru saradnju, ako se ne varam. Jesmo, da, i to može i da bude ongoing saradnja, ali smo sad zastali jer smo malo više zauzeti sa trenutnim klijentima iz Dubaja. Da, inače, ono što je interesantno kod tebe, ti si Dubai Dream, kao što je American Dream, ovo je Dubai Dream. Znači ti si ovde, bio si prvo fudbaler i onda si došao, ako se ne varam, u Dubai sa 2000 evra koje si pozajmio, je li tako? Živa istina, da. Igrao sam u 4 različite zemlje fudbal i onda sam došao u Dubai, bukvalno odlučio da promenim karijeru, pozajmio novac i došao, znači eto. Inače, samo da kažemo, mi smo ovde kod našeg drugara Miloša na jahti. Ova jahta zove se Emina. Ovo je Miloš. Pozdrav, dobrodošli. Emina, ćao. Emina dobila ime po njegovoj sestri, dakle ovo je Emina, prelepa jedna jahta. I mi ćemo da napravimo jedan introduction ovde i onda ćemo da pređemo u neko lepše mesto. Odnosno, ne postoje lepše mesto od ovoga, ali neko drugo mesto. Da. Dakle, i šta je bilo? Čekaj, ti si došao u Dubai sa 2000 evra koje si pozajmio. Tako je. I onda si radio kao model, ili kako? Da, kao model, to je tada baš bilo popularno ovde, bio je veliki demand, ali i mali supply i onda sam uspio da dobijem mnogo modeling posla za poznate svetske brendove. Nije se to meni sviđalo, ali plaćalo mi je račune tada. Da, i kad si skontao da treba da uđeš u marketing? Pa znaš kako, već posle 6 meseci sam otvorio svoju prvu firmu ovde. Aha. I otvorio sam je sa partnerima, ali ja sam bio zadužen za marketing deo, tako da tu sam provalio da imam talenat za marketing i tu je krenuo taj moj put. Odlično. Ajde onda da se premestimo na neku drugu lokaciju, recimo tamo ima jedan lep kafić, da, beach bar, da. Tamo ima jedna jako lepa lokacija, tamo možda premestimo. Hoćemo tamo? Ajmo, dogovoren. Ajmo. Da, ovde je definitivno lepše. Da, mnogo je bolje. Mada na jahte je bilo isto dobro, a? Nije bilo loše, malo smo pocrvenili. Pocrvenili smo među vremenu, a? Da, među vremenu. I ovi novi outfiti su nam takođe malo više onako beach bar. Lepo osveženje. Da. Pa dobro. Znači tako. Ajmo dalje. Došao si ovde, šta se onda dešavalo, okej, kako si se snašao u tih prvih nedelju dana, 2 nedelje? Pa znaš kako, ovo sam spomenuo u jednom intervjuu na engleskom i baš mi je drago da si mi postavio to pitanje zato što mislim da je ključ svega ne kada dođeš, nego pre nego što dođeš u toj pripremi. Ja mislim da sam se jako dobro pripremio ako se upoređujem sa recimo našim ljudima koji su isto došli ovde na isti način kao i ja. Ključ je priprema, postoji jedna sjajna Facebook grupa koja se zove Srbi u Dubaju, ali na engleskom Serbs in Dubai. Serbs in Dubai. Tako je. Možemo atačovati link ili nešto, gde ljudi mogu gde ljudi mogu da uđu, samo treba neko da ih odobri. I tamo mogu da dobijem mnogo informacija i onda sam ja tako malo se snalazio, pisao ljudima, hej, koliko su cene stanova u ovom delu grada, koji su benefiti ako živiš ovde ili onde i koliko košta hrana, koliko je kilogram piletine, koliko koštaju jaja i šta ja znam, tako neke od najbanalnijih stvari do nekih bitnih stvari, ne znam kako da se snađeš, zato što nisam vozio auto tada, recimo kako funkcioniše metro ili bilo šta, jel? Da. Ovde je metro iznad, jel tako, nije ispod? Tako je, iznad je metro i jesi bio? Nisam bio metro. Da, to je dobro iskustvo, zato što je on funkcioniše totalno bez, znači nema vozača, nema ljudi, uopšte to je sve, da, elektronski, da. Wow. Da. Robot vozi metro, šta? Robot vozi metro, da, baš tako. Čoveč. Ljudi, ovo je Dubaj, ja da vam kažem, evo, ja sam prvi put ovde i sve ono što ste čuli ili videli o Dubaju ne može da dočara ni 1% onoga to kad se ovde dođe. Ja sam isto dugo, putovao sam po svetu i
Dubaj se nekako preskakao, uvijek jer bi bio nekako overhypovan, ako me razumeš. Da. To svi kažu. Da. Dok ne dođu. Kao, ma neće Dubaj kao overhypovan je, kao idem na neko drugo mesto. I ja sad mi toliko žao što nisam ranije došao ovde, jer ovo je meni ono kao blend svih gradova u kojima sam ikada bio. Ima malo i Majamija i Los Angelesa. Da, ti si obišao Ameriku, pa da, znaš ovo. Nego se vratim na ovu priču, znači, došli si tu u grupu, znači tu si pitao ljude gdje da kupiš hranu i tako dalje. Da. U tu grupu može uđi svako i dan danas da pita bilo šta. Svako i dan danas, ali jednu stvar bi napomenuo, pre možda ta grupa bila malo kvalitetnija, kad je bilo malo manje ljudi, sada su dosta repetitivna pitanja. Kapiram, dobro. Banalna pitanja se postavljaju. Gde ima da se kupi plazma u Dubaju, znaš, kao da je to najveći problem. Da. A pre se više pričalo o nekim drugim stvarima, recimo ako hoćeš da započneš biznis ili neko traži posao, tamo je onda, bi napisao običan status i ljudi bi se javljali u komentarima. Kažu, pošalji mi poruku u inbox, da vidimo kako možemo ti pomognemo i tako su se i meni neki ljudi javili, eto. Dobro, znači, uglavnom, tema ovog intervjua je, ajde kažemo, kako doći u Dubaj ovde sa Balkana i kako ovde započeti neki biznis, neki posao ili za početak naći bilo koji posao pa ići dalje i tako dalje, ali tako. I ja sam htio da pričamo o tome da vidimo koliko je ovde teško ili lako doći ili otvoriti firmu ili možda otvoriti firmu i dok nisi ovde iz Srbije i tako dalje, jer to ima svoje prednosti, ako sam razumeo, pričat ćemo o tome. Dobro. Ajde, sad ovaj deo koji je vratno najinteresantniji, znaš, kao taj success story, to kao dizanje sa početka do nekog vrha, mada i dalje nisi na vrhu, i dalje si na nekom putu ka vrhu. Tako je. Ali, ajde kažemo, ti početci, znači, šta je bio tvoj prvi posao ovde? Znači hoćeš da krenemo baš od početka, ne od samog marketinga, dobro, da. Da, prvi posao, znači, bavio sam se modelingu, to je to. Nisam imao, kao što sam napomenuo i ranije, neku preveliku strast za time, ali to je bilo dobro plaćeno. I to je funkcionisalo recimo nekih dobrih 6 meseci do godinu dana, ali već posle prvih 6 meseci sam načuo da neki ljudi tu rade neke personalne treninge i ostalo i onda sam čuo da se to naplaćuje $100 na sat i ja sam odradio svoju neku matematiku kući. $100 na sat? Da. Toliko košta mjesec dana u Beogradu. Da, $100 je sat i sad ti zamisli da ti možeš da odradiš 6-7 dnevno i ja izračunam, ok, pa ovo može bude super na meseču nivou, znaš. I dođem kući i ukucam na Google how to open a company in Dubai. To je to. Kako da otvorim kompaniju u Dubaju i tako sam krenuo, bukvalno. Ali ti si u stvari napravio neke greške kad si prvi put otvarao kompaniju, tako? Tako je, da, užasne greške, ali baš zbog toga. Znači, krenuo sam od Google-a, ti sajtovi su me uplašili totalno jer sam čitao i na nekim forumima kao imaš, kako oni to kažu, free zone i Dubai mainland. U prevodu, free zone je firma koju možeš da otvoriš da si 100% vlasnik, a drugi tip firme je, moraš da ga imaš sa lokalcem odavde, znači neko koji je iz Emirata i onda na papiru on ima 51%. Sad, za koje industrije ti možeš da budeš 100% vlasnik, a za koje moraš da imaš partnera, pa čitave te komplikacije, proces, koliko košta otvaranje te firme. Uglavnom zeznuo si se prvi put, ili tako? Zeznuo sam se, da. Mi sad hoćemo ljudima ovde koji hoće nešto rade da kažemo kako da ovde stvarno najefikasnije se otvori firma, tako? I vidi, toliko sam veliku grešku napravio da ću i da kažem i u ciframa, nije me sramota, eto koliko sam i para na neki način izgubio, ali sad izgubio. Puko. A sve je to neka škola, ja to ne gledam kao sad, izgubio sam, naučio sam puno. Ja bih ti platio ručak nekome koji ima firmu da bi saznao neke informacije, tako sam lutao, znaš, 6 meseci, bukvalno mi trebalo da je otvorim. A sad isti taj proces bi odradio, bukvalno u 2 nedelje bi sve bilo gotovo. Ja sam tada platio, sad kad bi izračunali, to je otprilike 22-3 hiljade eura tada otvaranje firme. Znači toliko me koštalo sve za prvu godinu.
Ja sam plaćao neke licence koje ti uopšte ne trebaju. Ali sada to realno košta 2000 evra na godišnjem nivou. Sad kad znaš sve Sad kad znaš sve cake, fazone, to je to, da. 2000 evra otvoriš firmu ovdje. Tako je. Jer, znaš šta, moraš da, sad kad razmisliš, realno, ti odeš u tu neku free zonu. Sad imaju tu neki ti agenti koji naravno hoće da ti prodaju malo više stvari nego što treba, pa vide mladci, pa možda će i da te uplaše, jel, kao, ej, nemoj da se igraš sa zakonom, ovo ti treba, znaš. Da. Malo su mi prodali taj fazon. Ok, ali to je sve legit, znači tradiš, tako? Sad. Naravno, kako da ne, da. Imaš Čisto, taj čisto da ljudi znaju, ono kao, nije sad neka srpska fora, ono. Ne, naprotiv, naravno, ne. Imam taj, kako se zove tu, licencu za rad, jel, i sve ostalo i to je to. Da, uglavnom znači, kao i svuda, ono, ako ne znaš, ako si pao s Marsa, oderu te. Ako znaš fazone, onda prođeš okej, ono. Da, sad posle par godina pokupiš sve fazone, imaš, network je bitan da poznaješ prave ljude i sad sve to ide lagano, da. Znači, nakon modelinga si ušao u posao u stvari bio si fitness trener, ali tako? Pa da, okej, kao, radio sam i ja treninge, da, ja sam, kao, započeo DIF u Srbiji, ali stao sam na 2. godini i onda sam shvatio da toga nema ništa jer sam video kako funkcioniše. Znači, college dropout. College dropout, totalno, svi bili protiv mene, najgora ona moguća priča, bio sam najgori u familiji kad sam to napravio, ali sad je obrnuto, sad sam najbolji. Znaš što sam provalio odmah? Kad sam krenuo da radim treninge, shvatio sam da ljudi ovde ne znaju da odrede ko ima kvalitet ili ne u pružanju te određene usluge, ko ima znanje ili ne, ko je kvalitetan ili ne. I to je, na primjer, prva onako stvar koju sam primetio da ovde su, nacije nisu kao naše. Mi smo svi onako nekako neki sportski tipovi, manje ili više, i treniramo i svi idu u teretanu i ostalo. Ovde nije to slučaj i shvatio sam nešto drugo, znači da ljudi gledaju na osnovu tvog fizičkog izgleda, po tome sude da li si ti dobar ili ne. I sad kad to prevedemo u marketing, tebi će to skroz imati smisla. Šta sam ja uradio? Ja sam zaposlio ljude iz Srbije, iz Londona, najbolje influencere u fitness industriji, ali koji naravno pre svega izgledaju dobro, influenceri su, i onda je tek neka treća stavka koja je stvari najbitnija, jeste su kvalitetno radili svoj posao i pružili dobru uslugu. I to je njih prodavalo. Ja sam znao gde da pronađem ljude na Instagramu, preko tih nekih growth hacking metoda, kako ih ja zovem. Znao sam da pronađem, evo sad ovde smo na Palmi, ovde žive bogati ljudi. I ja bih ulazio na profile, lajkovao, komentarisao, slao poruke, totalni hassle, i ljudi bi to videli i kupovali su naše usluge. Tako je to krenulo i onda sam ja uspio da skaliram. Ti nekom slajduješ u DM i kao, brate, treba fitness trener. Znači, flajere, pošaljem da treba fitness trener, neki komentar, jer znaš, to su mali profili, a svi ti ljudi, ovde svako ima personalnog trenera, u svakoj gradi imaš teretanu, svaka vila u principu ima neku teretanicu u nekoj garaži ili nešto. Da. I to je to, znači rano sam shvatio šta funkcioniše i uspeli smo da skaliramo, bili smo daleko, stvarno to mogu da kažem, bili smo daleko najpopularnija fitness kompanija ovde u Dubaju. Znaš, tanirali smo i neke šejke i organizovali smo neka poznata takmičenja, ne znam, i Puma nam je bila sponsor i svašta nešto. Da. Ajde, vratit ćemo se na taj tvoj period growth hackinga, pošto je interesantno, pretpostavljam. Ajmo sad ovaj period, znači, okej, i onda kako si shvatio da treba da pređeš iz fitnessa u nešto sledeće? Da, imao si neku firmu za... Ajmo, šta je bilo sledeće? Pa to je bilo sledeće, vjerojatno to što hoćeš da kažeš, znaš, spominjao sam ti neki dan. Sledeće je bilo, shvatio sam da, fitness industrija, shvatio sam odmah, ovo nije zauvek, definitivno, jer su svi počeli da provaljuju sistem i svi su uzimali sertifikate i počeli su da prave neke slike, da budu treneri i ostalo. Mnogo njih je kopiralo to, iskreno. Ima i naših ljudi koji imaju ovde firme, počeli su totalno da odrade copy-paste, isti sistem, i onda sam vidio, šta će mene da spreči, da ti drugi ljudi meni ne otmu klijenti ili bilo šta. Što kažu da biznis nema protectable advantage, kao to. Upravo to. I onda sam shvatio, koji sad problem mogu da rešim ljudima. I u tom procesu treniranja svih tih ljudi i feedbacka od trenera i ostalo sam shvatio da svi imaju problem sa hranom, jel? I svi naručuju
fast food, svakakav junk i Da. onda sam smislio koncept, to mi je predložio jedan drugar, nisam ja smislio, ali ja sam povezao te dve stvari i smislio jedan fin biznis model gde smo ti platiš na mesečnom nivou određenu cifru i tebi svako jutro neko dostavi hranu sa svim tvojim obrocima koji su već gotovi. Aha. Znači doručak, ručak, večera, užina, sve. Da. I to je lepo funkcionisalo, tu smo imali recimo svi ljudi koji su radili za Apple su nam bili klijenti, koji su radili za Louis Vuitton i ostale. To su bili ljudi koji rade u shopping centrima i koji ne mogu da odole u food courtu, da ne odu u neki McDonald's ili da ne uzmu nešto koje nije prženo ili ovo ili ono. Da, i onda džabe im teretane. Da, ali vidi ovo, ja bi napravio istu cenu te hrane kao što bi platili u McDonald'su neki full meal obrok. Aha, jasno. I onda oni kažu kao okej, pa što ne bismo uradili, ovo je lakše, ne čekamo, dođe nam ujutro, samo nosimo torbu sa sobom. Je zdravije. Eto, to je bio neki biznis model i to je lepo išlo. A kako si recimo došao do toga da ti Apple bude klijent za to, recimo ovdje u Dubaju? Pa vidi, ja sam veliki stalker, pa ćeš shvatiti, znam da ćeš me pitati za Gary Vee-a, isto tako je bilo i u fitness industriji. Ja mislim da je to fenomenalna stvar interneta, što ja sam tamo video da ima neki wellness trener, oni imaju wellness trener u Apple, koji je zadužen za zdravlje zaposlenih, jel tako? Pošto oni imaju godišnje allowance za teretanu, za hranu, za šta god. I da potroše na svoje zdravlje. I ja sam njega našao na LinkedInu, poslao mu tamo zahtev, poruku, on nije video, onda sam prekopirao ime, našao ga na Instagramu, video da koristi Instagram, da je aktivan, pustio mu poruku, tražio mu broj, objasnio ukratko o čemu se radi i ponudio njemu besplatno, rekao budi na mom programu besplatno par dana, svidela mu se hrana i on je posle to preneo, koliko ih je bilo na kraju, 30 ljudi uzimalo iz Apple. Znači klasično onaj sales funnel, imao si taj kao lead magnet, to je kao free value i odatle se penješ dalje. Obrnuta piramida. Da. To je to. Onda je sledeći bio marketing, je li tako? Da, sledeći je bio marketing. Znaš što, desilo se to, zašto sam izašao iz biznisa sa hranom. Užasna konkurencija, znaš. Posle par meseci dobrog poslovanja otvorilo se 20 firmi. Ovde je tržište malo čudno. Da. Znači, svi imaju novca, imaju kapital i onda svi uleću u razne biznise dosta lako, znaš. I onda je tu došlo puno konkurencije, počeli su drugi da obaraju cenu. Ja sam napravio neke greške, naravno, jer da kažemo, ta industrija nije nešto za šta ja imam neku veliku strast ili bilo šta i bio sam tu isključivo zbog novca i tu sam napravio grešku i onda došlo je do toga da moram da zatvorim. Imali smo klijenta, ali procesi nisu bili dobri i ostalo, počeli smo da gubimo na maržama i šta ja znam. Ja sam odlučio samo da zatvorim, onda sam malo putovao svetom, išao sam bukvalno od Mauricijusa do Portugala, obišao sam razne zemlje i razmišljao sam šta je sledeće, šta sad. I onda, znaš, dođeš do rešenja. Ok, radio sam marketing za sebe, za svoje firme. I među svim marketarima to ti je dobar USP, znači da ti budeš različit od svih ostalih. Znači ja znam kada mi neko da $1, neki klijent, kako da napravim 3. Stvarno na svom primjeru. Nije da sam ušao u marketing tek tako, kao sad otvorio agenciju i to je to. Jeste, to je velika razlika, mislim. Ima ljudi koji imaju agencije koji nisu nikome svoj biznis i to je velika razlika. Ogromna razlika. I to se svakome preduzetniku s kojim sediš preko puta, potencijalni klijent svidi. Ja stvarno nikada, znaš kako, ja razmišljam baš onako na duge staze. Ok, treba ti ta usluga, ja ti to prodam, odradim dobar posao i bukvalno prošli mesec smo upsellovali nekoliko klijenata. Ja to radim, reverse engineering, ja upsellujem posle, ne odmah u početku, sad pokušam ti prodam sve. Ne, čekaj ti dokažem da ja to stvarno mogu i onda idemo dalje, polako. I kako si došao do prvih klijenata? Do prvih klijenata, pa, znaš šta je, do tog trenutka kada sam već otvorio agenciju, onda sam imao, to je već, ja sam već bio sad u biznisu, onda već nekoliko godina ovde. Bio si uvezan, da, lako. Uvezan i onda je iskreno bilo dosta lagano. To je već bio laganiji deo i onda ti klijenti posle par meseci su slali druge klijente i eto, to je tako išlo. Saradnja sa Gary Vee-em, kako je došlo do toga? Vidiš, to je interesantna stvar. To onako kad sam, trenutka kad sam otvorio agenciju, razmišljao sam, ok, kako sebe da pozicioniram jako dobro i opet stalking,
našao sam čitav Gary Vee tim na Instagramu, imaju male profile, pisao im i oni su tada skalirali Garyjev brand globalno. Znaš što su radili? On je bio jako popularan na Americi, to je bilo pre možda 5-6 godina i on je pokušavao da prevodi, kako se zove, svoj kontent na razne druge jezike. I onda mu je trebalo gomile ljudi da izedituju nešto drugačije, da... Da, to je veliki posao. Veliki posao, znaš zbog čega? Evo ti za ovo tržište. Gary psuje mnogo. Ovde ne može da prođe s tim. I kad ima konferenciju... Da, i onda smo mi i radili neke stvari, i katovali, i prevodili razne stvari za čitavu jednu sekciju njegovu na YouTube-u. Bio je dosta veliki projekat. Mi smo 6 meseci radili, pazi ovo, volonterski. Volonterski, nismo uzeli dinar za to. Ali moj dogovor bio da li mi ovo možemo da stavimo u naš portfolio. I odgovor je bio da. I ja stvarno verujem u to. Radi za neko ko je najbolji na svetu, besplatno. Apsolutno. I čoveče, naučit ćeš i kroz taj proces znači moraš da ostvariš obostrani interes. Oni su imali interes, ok, ne moraju da nas plate, dobit će dobru uslugu i to je lepo funkcionisalo. Moglo bi i dalje da funkcioniše. Znaš što je interesantno? Evo sad mi kao rekrutujem neke, kako se to kaže, interne? Internship, praksa. Pardon, da, izvinjavam se za anglicizam praksa, da. Baš sad tražimo ljude u Srbiji koji su voljni, koji su onako mladi, recimo dizajneri i ostalo, koji bi radili na kontentu Garyjevom, znači bukvalno ono što vidiš na engleskom prevedi na srpski i dobili smo odobrenje da pravimo njegovu stranicu na srpskom. Znači Gary Vee Srbija, da. Samo treba da zaletimo, da. Ljudi, evo čujete, ko je zainteresovan, znači za ovu priču, javite mu se. Da, i moći ćete da koristite to u vašem portfoliju, slobodno. Da, znači trebaju ti šta, dizajneri? Dizajneri, video editori, to je to, dovoljno. Cool. Bukvalno jedna prava osoba može da pokrije to sve. Čujem da si ovdje među klijentima imao neke dosta jake imena, među ostalog ovu Vladu Abu Dhabi, je li tako? Da, Vladu Abu Dhabi, rekao sam ti, ne mogu puno da baš pričam o tome, ali... Imaš neki NDA tu, jel? Imam baš ozbiljen NDA i stvarno reću se igram sa tim, ali da, Vlada Abu Dhabija i sve druge industrije, recimo ako uzmemo, vidi sad kako se promenilo, nekada sam ja radio modeling, a sad je najveća modeling agencija moj klijent. Ovde i u Londonu, da. Tako da, eto, oni su klijenti, onda imamo da kažemo, medical industriji isto, svi najbolji klijenti su naši i eto, to je to onako ukratko. Imamo i retail neke klijente, da. Mi smo jedna od agencija onako koja nema 200 klijenata, nego ima 15 klijenata, ali svi su onako baš dobri. Svi su dobri? Svi su dobri, da. To je najbolje, da. To je najbolje. To je najbolje. Jao, čovječe, koliko je ovdje lepo. Ja sam u ovom Dubaju, evo, već nekoliko dana i svaki dan otkrijem nešto novo, znači, što kažu na engleskom kao pictures do no justice, znaš, kao, slike ne mogu prenesu ni 1% ovog, to sam već rekao, ali stvarno, znači... Da, svaki put kada pirne ovaj hladan vetrić, ti spomeneš kako ti je lepo u Dubaju. Da. To sam primetio već 2-3 puta. Ako smo tako, čekaj, sad je mart. Da. Sad je mart i čujem da je u Beogradu bio sneg pre neki dan, ovde je, evo, kao u Miami u sred leta, tako neka klima. Sad ne znam kako recimo ovde baš kad je full leto, ono. Kad je full leto, onda je užasno, onda je najgori grad na svetu. Zato što je velika je vlažnost, znači bukvalno ne možeš da izađeš napolje. Posle minut sav si lepljiv, onako majica ti se, sav se preznojiš. Da. Stvarno je lepljiv. To je jedina mana Dubaja. To je jedina mana što ta 4 meseca su stvarno pakao. Ali dobro, znači unutar shopping molova i unutar lokala je okej. To je okej, klimatizovano, možeš da funkcionišeš, ali opet, ne možeš stalno budeš ni unutra. Da. Okej, znači sedneš u kola, odeš u shopping mall, uđeš unutra. Ali da, to da kažemo, ovde shopping mallovi su zapravo mali gradovi, ono kao... Pa da. Ja nisam ti to rekao, znači onaj Dubai Mall gde ste bili, fontana gde ste se slikali. Da, Dubai Mall, da. Taj shopping centar, izračunali su, ako 7 dana si u shopping centru i u svakoj radnji si 10 minuta. Da. Znači trebalo bi ti 7 dana da obiđeš. Wow. Znači 10 minuta u svakoj radnji, 7 dana bi ti trebalo da obiđeš. Evo ovdje ako se živi zapravo, kažu da je Dubai skup. Koliko je realno skup? Koliko recimo skuplje ovdje hrana u marketu ili ne znam, bilo šta ono? Okej, pa znaš kako, hrana u marketu, nisam najbolja osoba za to pitanje jer ja ne kuvam. Ali, bilo šta da kupuješ ovako hranu? Mislim da je malo, kad mi je mama bila pa mi je ona rekla, onda je ona upoređivala, malo je skuplje nego u Srbiji.
Dostava hrane radi full, ili tako? Dostava hrane radi 24/7, šta god zamisliš, ima nekoliko aplikacija, to su napravili fenomenalno. Za 20 minuta ti je bilo koji obrok kući. Ovde čovjek više plaćaš smeštaj i hranu, ali više i zarađuješ, mislim, jel tako? To je slažem se, naravno, mora tako da bude. Jedna logika koja skroz ima smisla, da. A šta je ekstremno skupo, izvini što te prekidam, restorani. Restorani, to sad kad bi upoređivao to, nigde nisam naišao da su skuplji restorani nego ovde. Da. To je baš skupo. Znači, ako hoćeš da izađeš, tu si sa devojkom ili bilo šta, onda je to baš onako, zna da bude papreno. To sam i ostio do sad na svojoj koži. Da, taj fudbal, gde si igrao fudbal sve? Pa otac fudbalski trener pa me maltretirao, ali to je baš prava reč. I zato sam ušao u to, ali... Gurao, a? Guram, da, mnogo, ali mislim da sam bio onako dosta dobar potencijal, ali taj potencijal se nikada... Ostao sam talenat, znaš, nisam se pretvorio u profesionalca i to je to. To jednostavno moram sebi da priznam. Ali bio sam u nekoliko zemalja. Nisam svuda imao konkretan ugovor, ali negdje sam samo išao da pokušam, ali sam bio svuda. U nekim zemljama sam i bio neki duži period. Recimo bio sam na Islandu, u Sloveniji, u Kataru i čak i u Singapuru sam živao neko vreme, da. Wow, kakav je Island, čovječ, skroz drugačiji od ovoga. Skroz drugačiji, meni je Island fenomenal, ja bih tamo mogao da živim 100%. U stvari, bila bi mi zima problem, onda je dosadno, zato što jako je monotono, dosadno je, depresivno, u stvari, to je prava reč. Najbolje je možda leti Island, zimi Dubaj. Da, tako nešto. Ne, ja sam, znaš kako sam sad sebi napravio, u Dubaju sam nekih 8 meseci i onda gledao bi 4 meseca da budem Srbija, Crna Gora, pošto imam i tamo puno rodbine i možda malo, ne znam, do Moskve ili tako nešto, nisam bio tamo. Da, mnogo ljudi me pita već kako se dobija residency ovdje, znači kako papiri ako ćeš živiš ovdje, koliko je to teško? Ma, to apsolutno nije teško. Evo recimo sad ja na svoju kompaniju, mogu da otvorim nekome resident vizu. Proces je otprilike 2 nedelje, ali nema tu previše papira, nego traje 2 nedelje samo iz razloga što ti jedan dan moraš da bukiraš, da odeš, da odradiš taj medical, kako se zove, test, gdje ti vade krv i šta ja znam, samo da ustanovi da li si zdrav ili nisi. I znači, onda imaš neke stvari koje trebaš da potpišeš, da ti uzmu otisak prsta, tako neke stvari, da te tamo stave u sistem i to onda odeš i pokupiš svoju tu njihov ID ili ti ličnu kartu i gotovo, to je to. I to je to? Ma da, dosta lagano. I koliko košta viza ovdje? Viza košta ovako, prilike 2000 evra, ajde, manje više. To izvršio si? Da, završio si. Sad zavisi koji tip firme, ako se vratimo na početak. Ako je ova free zona, onda je tih 2000 evra ti važi 3 godine, a ako je ovaj drugi tip firme, onda ti važi 2 godine. Možda nije loše, ljudi imaju predrasude kao misle ove dolaze da ovde vladaju neki jako strogi zakoni i to sve. Evo, ne znam, ja sam ovde bio nekoliko dana, nisam uopšte video da postoje neka pravila rigorozna za bilo šta. Uopšte ne, ovde znači imaš 200 različitih nacija i najmanje Arapa. Da. Ovih lokalaca, znači. Ima i pravoslavnih crkava ovde, ali tako? Kako da ne, ja, eto, hvala Bogu, odem kad god mogu, nedeljom, služi se liturgija, odem u crkvu rusku, pravoslavnu crkvu nema srpska, ali ima ruska. I druge vere su, upražnjavaju se sve. Nema problema. Kao Amerika, kao. Bukvalno tako, da. Da. Dobro, eto, nadam se da je ljudima bilo interesantno ovo da vide kako neko može, eto, da dođe ovde i da napravi priču. Vi pitajte u komentarima sve što vas interesuje i to možemo u neki sledeći intervju da onda sklopimo. Da, apsolutno. Hvala ti na izdvojenom vremenu, pre svega, i što si me pozvali. Evo, samo za kraj ću reći jednu stvar, da, pošto ti imaš veoma uspešnu edukativnu platformu i ljudi koji prođu kurseve sam siguran da su kvalitetni, moj vid biznisa je i outsourcing, tako da ako neko možda želi da se javi potencijalno za posao, atačovat ćemo neki link. Marketari, znači iz svih oblasti. Iz svih oblasti, znači dizajneri, SEO, sve. Ok, znači mogu da se jave, eto da nekome... Bilo koja oblast marketinga, da pošalju CV, to je to. Naravno, da. Vidjet ću sve podatke tamo. Hvala ti. Ćao, vidimo se, hvala tebi. Ćao. Hold up, little buddy, what is you doing? Finna go hard, hard, hard. Ice on my neck, ice on my wrist. That for the squad, squad, squad. Know they gon' hate, do what I tell them. Get on your jaw, jaw, jaw. Work on smooth, I got the moves. I swear to God, God, God. Hey, I just dropped 200 on a new
up with that